Što smo imali lepog vremena i dugog dana imali smo, nažalost, dan je sve kraći i kraći, vreme hladnije i hladnije, ali, znate kako kažu, ne postoji loše vreme, postoji samo loša oprema, a ja imam jedno i drugo. Ovo ture će da bude vrh. Ok, kao i uvek, borba za gorivo. Zašto Tomo nisi sipao gorivo? To je sada pitanje veće prirode. Ništa, vreme je da se pozdravimo sa knjaževačkim meteorima. Idemo! Sad je pojenta samo da ne ostane bez goriva, jer se nalazim u sred ovog sela. Ako budem vozio štedljivo, mislim da lagano mogu da dođem do Minićeva. Ako ne, bit će mi veselo. Tehnički ako ovde sad ima nekih 3 do 4 litre goriva, ja sad mogu da pređem 100 km. A sa 100 km ja sam u Zaječaru. Dobro. Ovo je već sada stres. Osjećam bez goriva. Osjećam bez goriva. Nema ništa goriva. Da li je moguće da ću dostanem bez goriva? Ne mogu da verujem, ostaću bez goriva. Ništa, cilj je sada što prvi više da se približim prema Zaječaru. I onda ćemo zovem moju ženu da mi donese goriva. Evo brate, koji užas. Koji užas. Pumpa na kojoj sam planirao da sipam gorivo, nažalost, ne radi. Rano vreme do 7 sati, evo sada je znači 6.38, zaturana pumpa, tako da ovaj, hvala legendi koja je otišla ranije kući. Sada ćemo da vidimo koliko, ja ne znam, unutra, bukvalno samo nešto malo bućka. Ako budem uspio da pređem 50 km, ja ću biti presrećan. Ali realnost je surova i ja mislim da neću preći toliko. Jao Bože mili, šta mi je ovo trebalo? Zašto nisam sipao gorivo kad sam vidio da imam pola rezervoara? Ću više u životu neću sebi da priuštim da imam pola rezervoara gorivo, majke mi. Čekam samo trenutak kada će da krenem da trokira. Tako blizu, tako daleko. Izdrži moj mali motoriću, molim ti izdrži. Znam da unutra nema više ništa gorivo i da ideš bukvalno na isparenje, ali... Veoma napeta situacija sada. Eto, avanture nije od toga. Što sam tako glup? Ne znam koliko kilometara ima do Zaječara. U jednom trenutku ću da stanem, samo je sad pitanje u kom. Što najgore, meni Anka uvijek govori, Tomo, sipaj gorivo, Tomo, nemoj da rizikuješ. A ja volim ovaj rizik, volim ovako nešto. Nekako mi je zabavno, uzbuđenje je bukvalno da radiš ovakve stvari. Ali brate, zato kad bude stao sada ovaj motor, neće mi nikako biti uzbuđen. Ako prođemo ovo sada selo pre Zaječara, onda možda i postoji šansa da dođem do one Mihajlović pumpe. Jer do nje ima još dosta da se vozi, realno. Znači, verujte mi, toliko sam napet da je to nerealno. Ko će gura brate ovo čudo 240 kg? Možda neka dobra kuća ovde ima više goriva, znaš, tako, potom puta namiš, ne znam. Pa samo da dočekam onu pumpu Mihajlović, brate, i to je to. I onda je gg. Sipam sine pun da preliva. Sada ide onaj najbitniji deo. Znači ova deonica mora da se izgura. S ova deonica izgura, onda ide pumpu i onda je već dosta lakše. Brate, na šta ide ovaj motor, nije mi jasno. Na šta ide ovaj motor? Ovaj motor ide na isparenje, ne znam više šta ima unutra. Na koje gorivo sine ti ideš sada, reci mi. Ovo je Grliško, jezero, smo prošli, Grlište, dobro. Sad smo veoma blizu pumpe, možda na nekih 2 minuta. Ide ona čuvena ravnica gde sam merio ubrzanje Benelija 502C, koje je iznenadilo mnoge skeptike. Mislim da sada već osjećam da motor radi drugačije. Jo, majko moje, da li ćemo izdržati? Posle te ravnice dolazi pumpa, bukvalno. A ova ravnica ima tipa 5 km. Posle toga ide pumpa. Mihajlović, belo zelena, urezana mi mali mozak, pogotovo sada, kada mi je toliko potrebno sada pumpa, znači bukvalno mogu da vam nacrtam 1 kroz 1 razmjer kako izgleda pumpa, 1 kroz 1 razmjer.
A da ste me pitali neki drugi, da ne brate, nazad nema šanse, nema trika. Izdrži srećo, ajde, dovezi svog gazdu do pumpe i do kuće. Dovezi svog gazdu do pumpe i do kuće, ajde srećo, možeš ti to, ajde. Čukočila mi se desna ruka koliko sam stegao gazda da mi ne vrda, da bude konstantan. Možeš ti to, možeš ti to. Ajde, eno ga, a ne pumpa, ajde, vidi, vidi me, vidi kako sija. Ne znam da dam previše gaz, jer brate, šta ako ne radi ni ta pumpa? Šta ću onda, šta onda da radim? Evo ga, evo je pumpa, dobro je rad. Jaj, ljudi, ovaj motor je nešto posebno, brate. Znači, koliko je štedljiv, brate, mili. Ja sam trenutno u šoku, ja sam bukvalno trenutno u šoku. Dovezo me ladno do pumpe, car. Ladno me car dovezo do pumpe na isparenjima, ja ne znam na čemu ovaj motor, na čemu me dovezo. Na vazduhu, na vodi, na čemu, na pojma. Bože mi je. Evo ga, stigli smo. Ladno smo stigli, bret. Kakav šok, brato moj. 95-ica, šta je ovo, Euro Diesel Power, to nam ne treba. Ljudi, uspeli smo. Znači, motor nas je dovezao bukvalno na isparenjima. Ja ne znam kako je ovaj motor uspeo, ali svakom čast. Nije me ostavio na putu, to najbitnije. Ja, sreća moja. Pi. Pi, sada zaslužila si. Obrate, miris benzina, prelepo. To je to, ljudi, šta da vam kažem, ja bih završio vlog sa ovim klimaksom, reče da je mene motor dovezao bez problema, brate, bez problema ni sprednjima. Znači, naravno učenije, imam slušnu ženu od sada i uvijek sipam pun rezervoar gdje god da idem. Znači, gdje god da idem pun rezervoar, znači, evo ga, skroz u kraju, brate. E, tako. Znači, od sad pa nadalje, isključivo ovako krećem na putovanje, nikako drugačije. Svaka čast motoru, svaka čast, idemo da platimo i tomu je to. Tako da ljudi, šta da vam kažem, sipajte gorivo, vozite pametno i ono najbitnije, neka vas Bog čuva ljudi. A ja sad idem sa mojom suprugom na kafu, da se malo opustimo do ovog stresnog dana. Vožnje bez goriva, užas.